I tako da smo se mi borili, on je to uvatio, to kao klješte, nema šanse da mu iskidamo pištolj prema dole. I mi kako se borimo, on je ustao, krenuo se, ovaj što je ranjen bio. On je toliko još bio jak, izvadio pištolj, dok ga nije upucao, mi njemu pištolj nismo mogli izvući. Treći metak je zaglavljen bio u pištolju, koliko se on, meni je prst, ja sam, jedva sad, boli me jako. Žao mi tog policajca, on je zaštitio mene, ja sam rekao, pustite ga, neka pusti, nisam ni znala, da ima pištolj kod sebe, ne, mislim, rekao bi odmah policiji da se pazi, ja znam da je on, čula sam ga da je ostavio na Kosovo, da je rekao bratu. Kaže da ide odmah u ulice, nisu ga pustili. I onda je on izvadio pištolj i uporio u mene, međutim, policajac nije mogao, on je teo mene da ubio i policajac je pogodio. Policajac mi je rekao, on je stao na moju stranu, ja se znam da je pogođen taj dečko, samo sam bilo taj trzaj deo.